Na minulom državnom šampionatu u boksu mlada Nada Spartaka Matija Pižurica potvrdio je talenat i osvojio zlatnu medalju, dok je Marko Pižurica bio treći. U seniorskoj konkurenciji kvalitet Spartakove škole boksa promovisao je Veljko Gligorić, koji je osvajanjem zlatne medalje istakao kandidaturu za mesto u reprezentaciji Srbije i plasman na svetski šampionat naredne godine u Beogradu. Još jedan dokaz da u Subotici ne manjka talenta kada je plemenita veština u pitanju, a kako je izgledao put do nove medalje i pripreme u periodu velikih izazova usled pandemije virusa, ispričao nam je šampion Srbije Veljko Gligorić. Iza nas je državno prvenstvo u boksu koje je bilo naravno iskomplikovano ovom kompletnom situacijom oko virusa, ali ipak održano na sreću ljubitelja plemenite veštine. Što se Subotičana tiče, dva državna šampiona, pa da vidimo prvo tvoje neke neposredne utiske nakon takmičenja, da li si pre svega opravdao sopstvena očekivanja i ono što si od sebe tražio prosto pre ovog šampionata? Za početak bi prvo da pohvalim mog mlađeg kolegu boksera Matiju Pižuricu, koji je nedelju dana pre mene, da kažem, probio led s tom državnom titulom u Pionirima. On je ima 11 godina, uzeo je titulu u Pionirima, pobedio u finalu, dobro je boksovao, borio se, pa sam ja kao stari kolega, jel tako, koji je tu već dugi niz godina u klubu, ima iza sebe puno titula, hteo samo da nastavim ti putem i sledeće nedelje za senior je bilo državno prvenstvo u Smederevu, gde sam imao dva meča, polufinale i finale sam boksovao. U polufinalu sam slavio 5-0 i u finalu sam slavio ubedljivo isto 5-0. Pripreme su tekle dobro, trudio sam se, bio sam fokusiran na to državno prvenstvo da osvojim ponovo, pošto prošle godine sam bio drugi i naravno s tim nisam bio zadovoljan i zbog toga sam se ove godine dao sve od sebe da ponovo budem prvi, da vratim stvari na svoje mesto i ubedljivo sam slavio u tom finalnom meču. Pripreme su tekle tako što sam određeni deo bio u Novom Sadu zbog fakultetskih obaveza, sam tamo trenirao sam uz pomoć mog bivšeg klubskog druga Vanje Bačića, koji je isto boksao za nas i donosio titule. Zadnjih 5-6 dana sam se vratio kući, tu sam u klubu trenirao isto sa Denisom, sa Petrom Đurovićem koji je bio moj prvi trener i tako spremao sam se. Potom sam krenuo put Smedereva gde sam osvetlo obraz klubu i gradu i uzeo titulu državnog šampiona. Jeste bilo sve iskomplikovano, to smo rekli u uvodu, ali ipak uzeti titulu državnog šampiona je uvek veliki izazov i uvek je potrebno pobediti neke od momaka koji su vrlo motivisani, koji su vrlo dobro spremni, pa nešto o protivniku u polufinalu, a zatim i o protivniku sa kojim si sastao u finalu. Koje su ti možda bile jače strane, šta je donelo prevagu na tvoju stranu, kako su tekli ti meče? Tako je, to ste dobro rekli, da je ova pandemija koronavirusa poremetila kompletan sistem takmičenja, ne samo u boksu, nego u svim sportovima. Zbog toga je konkurencija možda bila malo manja što se tiče broja boksera, ali sam kvalitet takmičenja je bio na istom nivou, jer najbolji sportisti, najbolji bokseri u našoj državi, oni uvek moraju da treniraju, jer to je nama kao posao, tako da ja sam u polufinalu imao izuzetnog protivnika koji isto ima preko 100 mečeva kao i ja, s njim sam se borio, dosta sam bio duži, iskoristio sam svoju dužinu i spremnost, pre svega bio sam mnogo spreman za takmičenje, posvetio sam se baš gde sam, da kažem, na tempo i na, kažem, možda iskustvo neko slomio njegovu želju za pobedom i slavio u tom meču ubedljivo, svetižno gde sam dobio 5-0, a u finalnom meču sam protiv nekog manje poznatog protivnika, meni nisam boksu, čuo sam se bavio kickboksom, imao je nekih profesionalnih mečeva, bio i boksom, isto, u boksu ima isto dosta mečeva, mislim da je mlađi od mene, tu sam onako malo ušao opuštenije u meč, gde sam prvu rundu možda izgubio, nisam siguran, ali posle sam u drugoj rundi promenio taktiku, malo sam pojačao tempo, što bi se reklo dodao gas, i tu sam, kako je išao meč, sve više imao inicijativu i preuzeo do kraja borbe, tako da sam i tu slavio onda ubedljivo do kraja meča i okitio se zlatom na državnom prvenstvu.
Kako su ti se učinili ostali mečevi i kvalitet državnog prvenstva uopšte, imali u tvojoj kategoriji koja je kategorija brzih udarača, koja je kategorija u kojoj je potrebno držati visok tempo tokom čitavog meča, imali u toj tvojoj kategoriji nekih pomaka kada su u pitanju novi bokseri? Ima da, kako Stasi, ove nove generacije sve više se, da kažem, te niže kategorije isto popunjavaju. Eto sad, nedavno završenom Superligi Srbije sam imao priliku da boksujem sa juniorskom prvakom Evrope, koji uskoro eto ide na evropsko prvenstvo koje njima počinje u Budvi, gde sam tu slavio protiv prvaka Evrope. U tri meča smo boksovali, dva puta sam ja slavio, jednom je on, i mi smo ekipno kao klub, gde sam boksao kao pozivni bokser Radničkog, uzeli titulu. Potom sad na državnu još dva meča, dva nova protivnika, tako da konkurencija raste i u tim nižim kategorijama, što je jako dobro za mene, jer sledeće godine je svetsko prvenstvo u Beogradu, na kojem bi volao da izborim plasman, pre svega ispred Srbije, a onda nešto i tamo da uradim, ako izborim plasman za svetsko. Treba mi to iskustvo, različiti protivnici, što je najbitnije, da bi ja mogao da vidim gde sam, da li napredujem, da li nazadujem, koje su moje šanse na tom svetskom prvenstvu. A što se tiče ostale konkurencije i ostalih kategorija, tako, u tim većim kategorijama je kod nas promenjivo, pošto, mislim, svi znamo, Evropljani su generalno veći ljudi fizički, i tu stalno ima novih boksera sa manjim iskustvom koji, da kažem, tih prolaznih boksera koji se pojave na jednom državom pa ga sledećeg godina nema pa dođe neki drugi, dok kod nas u nižim kategorijama nije baš tako. Kod nas ima manje boksera, ali standardnih, koji se stalno pojavljaju, i tu su već dugi niz godina. To znači da se dobro poznajete međusobno i da je uvijek potrebno smisliti nešto novo kada je taktika u pitanju, ili je bilo nekih posebnih taktičkih zamisli koje si odredio za ovo takmičenje, pa onda ih uspeo na kraju isprovesti u delo? Pa da, mislim, ja taktiku spremam tokom celog pripremnog perioda, vidim kako se osjećam na treninzima i šta mi odgovara, s kim sparingujem, tako se i prilagođavam, tako sam se i sada prilagodio novim mečevima. Nisam možda baš boksuo kako sam planirao, ali mislim, lično mi se nije svidela taktika, ali bitno je da je taktika upala. Ja sam tom svojom taktikom prilagodio se protivnicima i upala je da sam ja pobedio i slavio 5-0, što je najbitnije pre svega. Možda to nije boks koji bi ja trebao da boksem zbog dužine ruku, i to ja sam u meče ušao fajterski na tempo, što ne bi trebao da bude moj stil, ali tako sam se spremao tokom pripremnog perioda i nisam hteo sad tamo da izmišljam nešto novo, toplu vodu, nego sam boksao onako kako sam se spremao, što je urodilo plodom, što je najbitnije. Pomenuo si to svetsko prvenstvo, šta je još potrebno da se uradi da bi se na kraju i pojavio u Beogradu, pod uslovom naravno prvim i osnovnim, a to je da šampionata uopšte bude zbog ove situacije sa virusom? Tako je, prvi osnovni uslov je da bude šampionat. U Beogradu je posle, čini mi se, 48 godina ponovo šampionat sveta u boksu u Srbiji. To je naravno čast za svakog sportistu, mislim, vrhunac karijere, da predstavljate zemlju, svoju zemlju u svojoj zemlji. Znači, to je ono vrh. I uslov je, naravno, možda, ja sam sad prvak države i trebao bi da sam, to je trenutno sam prvi pik u toj kategoriji, ali sledeće godine može neko da mi izazove iz države opet na meč, da traži revanš, da ovo, da ono, gde ću ja uvek mora da se dokazujem da ja zaslužujem to mesto sve do svetskog prvenstva, koje je krajem sledeće godine. Znači, morat ću još da se pokažem na raznim turnirima, na međusobnim nekim duelima, i normalno svaki, mislim, deo svakog sportiste, vi nikad ne znate šta će biti sutra, vi se možete i povrediti, tako da dakle, ima vremena do tada, ali to mi je neki cilj koji planiram, zašto tempiram formu i zašto se spremam da bi predstavljao našu državu na tom svetskom prvenstvu. Želimo ti da uspeš u tome. Što se tiče drugog takmičara koji je ponikao u Spartaku, Pižurica je možda iznenadio neke, ali možda i ne. Očekivano je negde bilo da on uspe da bude u tom nekom vrhu. Možda je sama titula šampiona još onako neki dodatni motiv. Za njega vrlo mlad. U svakom slučaju, pred njim je budućnost. Kako si video njegov meč, njegove kvalitete, šta možeš da nam kažeš o njemu kao novoj nadi Spartak? Njegov meč sam posmatrao na televizoru iz kuće,
pošto sam se ja tada spremao, jel da, za moje državno, njime je bilo nedelju dana ranije, ali naravno i se znamo sa treninga, on je dete, mnogo je perspektivno, kontraš, to jest u kontragardu, lepo boksuje, sluša, trenira, vredan je i što je pokazao na tom državnom prvenstvu, on je još dete, još je mali, ima vremena da se tek pokaže, znači sad je u nekim početnim koracima, bitno je da tu bude, da ima podršku što kluba, što roditelja, što grada, da bi on u nekoj budućnosti mogao da pokaže svoj put, potencijal. Znači, mi smo sad videli da on ima potencijal s ovim, s ovom titulom što je uzeo, sada tu treba ostali da ga podrže, da budu uz njega, da bi on mogao taj potencijal da razvije do maksimuma i da možda u nekoj budućnosti on donese medalju za našu državu, za naš grad i da pokaže da li vredi ili ne vredi, ali pošto je on sad uzao titulu, znači sigurno da vredi, samo treba da se radi sistematično i pravilno sa njim i ne verujem da i rezultati neće izostati sigurno. Ti si osnove kao i mladi Pižurica stekao upravo ovde u ovoj sali u boksarskom klubu Spartak, ali sam si rekao zbog fakultetskih obaveza prešao u Novi Sad, tamo imao priliku da treniraš, možeš li da povučeš nekakvu paralelu između Novog Sada, Subotice, koji je kvalitet boksa trenutno u Vojvodini, bokser iz Vojvodine, ti mladi Pižurica ste pokazali da ste među najboljim u Srbiji, znači li to da generalno na prostoru Vojvodine je trenutno stvarno dobar boks u odnosu na celu zemlju? Tako je, da ja sam ponikao ovde u Subotičkom Spartaku, krenuo sam da treniram u osmom razredu osnovne škole i tu su bili neki početci moje karijere. Sa prvi moj trener bio Petar Đurović, koji dan danas isto u klubu dolazi trenira. Potom, kada sam malo stasao, sam počeo da treniram s Tomislavom Anteljom, koji je stvarno vrhunski trener, po meni najbolji trener što imam u Srbiji. I tu sam trenirao redovno, takmičio se, borio se, dok god nisam pisao fakultet 2015. godine, to jest 16. godine sam krenuo na Univerzitet u Novom Sadu, Fakultet tehničkih nauka. Tu moja karijera, da kažem, možda malo stagnira, zato što tamo kada sam prešao u drugi grad, prvo dok sam se privikao na novu sredinu, sam treniram tamo, nemam svog ličnog trenera, znači sam kročim svoj put zadnjih 4-5 godina, uz naravno pomoć nekih prijatelja, starih klubskih drugara koji mi izlaze u susret za treninge, za sparinge. Kad stignem, dođem kući, isto treniram sa tim starim klubskim kolegama. Znači, trudim se, eto, zahvalio bi se kafiću Body Sporto što mi je izašao u susret sad za ovo takmičenje i pomogao mi u tom finansijskom delu da mogu da obezbedim sve što je potrebno i što su u Novom Sadu isto iz udruženja Rusko-Srpskog prijateljstva tradicije imali sluha za moju karijeru, gde me podržavaju, isto obezbeđuju mi hranu i potrebnu opremu za trening. Znači, njima dugo im zahvalnost jer su mi pomogli za ovo pripreme, za ovo takmičenje i naravno svim klubskim kolegama tu koje dolaze, treniraju, to su ljudi, znaju oni ko su, Denis, Vanja, koji su uvek uz mene dugi niz godina od kad sam na fakultetu, od kad se sam borim, da mi vide moj trud i znaju da cene to i pomažu mi da izguram ta takmičenja i to na najbolji mogući način što mogu. Pošto sam u takvoj situaciji da sam tamo u Novom Sadu, nisam u svom matičnom klubu i onda nemam trenera i to ne mogu da opet obojem kući, moram da završam fakultet, tako da, ali eto, trudim se, pa za sad ide nekako i dobro. I evo malo samo da nam prokomentarišeš tvoje ambicije na toj nekoj međunarodnoj sceni, znamo da je sve dosta tu još upitno zbog virusa, rekli smo svetsko prvenstvo sledeće godine kojom se svi nadamo, ali osim toga postoje određeni turniri, postoje određena putovanja koja će možda biti realizovana. Puno toga ste, verujem, naučili u periodu kada je Tomislav Antelj uspevao da realizuje saradnju sa bokserima i klubovima iz Rusije koji su dolazili u Suboticu i ti si imao priliku da budeš deo te saradnje. Koliko je za boksera važno da se oproba u tom međunarodnom ringu i u smislu motivacije i u smislu napretka? Tako je. Moj lični utisak, ja sam 2014. i 2015. imao prilike da budem kamp u Rusiji po 20-25 dana.
To su, znači, stvari gde stičete to međunarodno iskustvo, znači tu su u boksu najviše napreduje, jer za bokser, moj lični utisak je najbitnije to iskustvo, da vi stalno menjate sparing partnere, stičete nove iskustva, što kaže, kradete neke nove fore. Ja sam na tim takmičenjima imao priliku da sparingujem i boksujem sa Kubancima, Ircima, Nemcima, Rusima, znači sa svim zemljama sveta i da od najboljih učim. Što se kaže, i tu sam, ja sam do 2015. bio možda na vrhuncu svoje karijere, da kažem, najbolje sam boksao i to dok nisam opet krenuo na faksu, sam opet malo stagnirao, ali sam ja uvek trenirao i to i sad sam ponovo opet krenuo da ide uzlaznom putanjom, da se vraćam na pravi put, zato što sam, da kažem, oslušao četvrtu godinu i sad malo više vremena imam da završim ispite koji su mi preostali, još 4-5 ispita mi je preostalo i da se posvetim maksimalno treningu, što pre nije bio slučaj jer sam morao stalno da idem na fakultete, predavanja, obavezna i tako. I sad, eto, to nam je mnogo značilo, ta međunarodna iskustva i ti međunarodni turniri. Nadam se da će ova pandemija malo da se smiri, da ćemo imati priliku da sledeće godine, što kažeš, putujemo i to, jer savez, bokserski savez, mislim, im plan takmičenja, kalendar godišnji i onda na osnovu toga mi tempiramo svoju formu. Pa tako da nadam se da nam neće virus poremetiti taj kalendar, jer samim tim će nam onda poremetiti naše tempiranje forme, što nije dobro za nas sportista, eto, mi smo nadamo da se to neće poremetiti ovim virusom. Za sada takmičenja što ispajano do kraja godine idu kako treba, još nije ukinuto, što mi je drago. Ja se spremam sad već za zlatnu rukavicu da odbranim, prošle godine sam bio prvi, uzeo sam zlatnu medalju, spremam se sad da odbranim, ona je za od 25. do 29. novembra i tu isto sad sam u formi, to neko uzasno putanje, mislim da ću opet biti prvak, nadam se. Tako da, eto, to međunarodno iskustvo, što kažeš, jako bitno, najbitnije. Hvala i puno uspeha na rukavici i naravno da ti se ostvare ambicije za ovu i sledeću godinu. Hvala, hvala vama.